Mamaš. Evo kako Sandra otvara čivas. Opet li sečeš kosu? Ovako. E, čak, čak. Neka naša alkoholičarka. Vidi se. Čekaj, ne. Može... Čekaj, 18 godina stavila zašto. Evo, pasiš što na rohti, ne. Gde se to otvara gore? Ne znam, nema pojma. Pa sam ne otvara, to nije ne vidio. Samo na slikanju sam ne znam. Istopi nam se let. E, jo, jo, jo! Tata. Evo kako. Tata, tada. Čekaj, ne, ne odaj se. Tata. Da. 18 menika. Uh-huh. Neću da ga otvaram još. Uh-huh. To je tek prvi dio sad. Da opet tako slično. Uh-huh. Aj sad da zapljeskamo.